Sveukupno 176 ugovora smo dodelili od kada je formirana Razvojna agencija Vojvodine sa ukupnom vrednosti od 1,065 milijuna dinara, a to je samo naš novac, ne računajući novac koji ste vi uložili da bi obezbedili najsavremeniju opremu pod, uveren sam, najvećim stepenom kriterijuma koje je Razvojna agencija Vojvodine definiše, a to znači da kupujemo novu opremu, da ta oprema ima tehnološki element kada je reč o razvoju, da očuvamo radna mesta, da povećavamo u najvećoj mogućoj meri i da to deluje krajnje korektno, transparentno, profesionalno i na osnovu kriterijuma. Još jednom se svima zahvaljujem, želim vam da i pozivam vas da ova sredstva iskoristite u narednih godinu dana. Takvi su uslovi konkursa. Radi javnosti morate da date garanciju banke da bi ova sredstva opredelili, da ne bude da radimo kao što se nekad radilo na dobar dan i na časnu reč, što znači da smo obezbedili i profesionalnost sa vaše strane i kvalitet, jer samo onaj ko može da da garanciju banke, pre toga je sasvim sigurno bio skeniran, znači da je kvalitetan i može da s nama igra ovu igru. Hvala vam.